A da pređemo mi sada malo na istoriju. Naš kolega Rodoljub Petrović, novinar i publicista je tu. Dugo godina je u politici, pratio sve što se događa u ovom kraju. Dobrodošli. Hvala lepo, dobar dan. Pa da kažemo malo, dosta ste tekstova napisali o Banji Trepča, pisali ste i pratili razvoj ovog mesta. Pa vrlo je zanimljiv taj put Trepče od divlje banje do prirodnog lečilišta, a verovatno i do prave banje. Sada čujem da će biti dobijena dozvola Ministarstva zdravlja. Banja je, već ste rekli, poznata bila u rimsko doba. Onda su je negde u srednjem veku Kaluđeri ovde koristili iz susednog Bujna. A između dva rata jedan Milanovčanin trgovac je napravio jedno kupatilo, što bi rekli, za tržište, da dođe ko hoće da se tu da se banja. Posle Drugog svjetskog rata bilo jedno zatišje, a onda negde 1965. godine naš kolega novinar iz Čačanskog glasa Mile Mojsilović napisao je reportažu kako se dolazilo do Trepče. Došao je vozom do obližne Preljine, a odatle peške stazama i bogazama, jer ovaj put nije postojao, i onda su usput stigli jedna zaprežna kola volovska, sedi seljak sa drenovakom i udara volove, iza njega dve babe. I vozi dve dame. Jeste, dve babe, jeste. Ja. Tu sapete dve, tri kokoške kakoću, a pozadi privezana slamarica, jastuk i šarenica. Ova koju mi ovde danas gostujemo. Negde eksplozija Atomske banje. Atomska banja dobila je ime zahvaljujući našem kolegi, nažalost pokojnom Dragošu Simoviću, ovde rodom iz Mojsinja, koji je 70. godina prošlog veka napisao seriju reportaža u nedeljniku Svet o prednostima vode u Atomskoj banji. I jedan naslov je bio Atomima do zdravlja. A podloga je bila jer su istraživanja 1969. godine pokazala da je voda, pored toga što ima 48 raznih minerala, među kojima je i redak cezijum, bila blago radioaktivna. Tako je nastao naziv Atomska banja. Posle toga napala je eksplozija banje, ljudi su počeli da dolaze, da je negde 1988. godine ovde boravilo skoro 20.000 posetilaca sa 220.000 noćenja godišnje. Ali dolazila je tu jedna dama iz Danske, čini mi se, vrlo često i boravila skoro celo leto. Da, naša koleginica zvala se Pava Majander iz Kopenhagena u Danskoj, novinar i publicista. Ona je imala neku, što bi narod rekao, živčanu boljku. Ovde se pokazalo da je to vrlo godi i počela je dolazi svake godine, pa je čak naučila i srpski jezik. Pa je, gledajući onako doći sa tog istoka, sa tog zapada koji je onda bio sofisticiran, gde se sve omeđava milimetrima i sekundama, ovde je malo to bilo drugačije, pa je rekla, mnogo mi je lakše bilo da naučim srpski nego da naučim ovo kako ovde vi živite, kaže, ali nastavila da dolazi punih 15 godina. I provodila, kažu, po 2 meseca. Tako čak se i sama kupala u tom kupatilu, pa su kružile razne priče. Tako je, jeste. Uvažavali su je, to je bio taj prvi gost iz inostranstva. A prvi ozbiljan razvoj, zdravstveni, stručan, kada je krenuo? Pa to je 70. godina kada je ekipa Geološkog zavoda iz Beograda na čelu sa gospodinom Teofilovićem, koji je naš zemljak, doktorom nauka, izvršila ovde sondiranje dve bušotine od 40 i 60 metara do te vulkanske raseline i našla tih 48 minerala i da je to da su našli da je to veoma korisno za čovečje zdravlje. Međutim, lekari to nisu odmah prihvatili, pa je banja dugo godina bila divlja banja, tako su je zvali. Prvi lekar, prvi stručnjak koji je bio ovde? Pa između dva rata pojavio se ovde lekar dr. Katanić iz susednog Gornjeg Milanovca, koji je napravio, da kako možemo kažemo, prvu vikendicu i kad su seljaci videli, oni su bili rezervisani prema toj banji, ovako, jeste tu naše, ali nije to Bog zna šta. Kad su vidjeli da lekar svake godine dolazi, rekli su ovde ima nešto čim on tu dolazi. Tako je to sasvim ozbiljno krenulo. Tako je. Hvala vam lepo na ovim lepim pričama.